Evo ja da probam da se setim nešto od 2008. Prvi od projekata jeste bila regionalna deponija, 3,2 miliona evra. Za realizaciju bazena 2 miliona evra je učešće države. Oko mosta na drugom ringu 500.000 evra je učešće države. Izgradnja gradskog trga 500.000 evra učešće države. Javno preduzeće Skloništa Srbije 0,3 miliona evra za izgradnju streljane i iz prekograničnih projekata negde preko 200 već hiljada eura sigurno onoga što smo realizovali. U principu, evo ja neka evidencija, ovako Blic kaže da od 2008. do sada je negde preko 8 miliona eura sredstava materijalnih što iz države, što iz prekogranične saradnje ušlo u Pirot za realizaciju infrastrukturnih objekata u našem gradu, koji su jako značajni i koji bi za nas bili ogroman teret da sami uradimo. Prosto ne bismo mogli. Ali upravo ta neka naša odlučnost i spremnost da konkurišemo za realizaciju nekih tih projekata nas je dovela da postanemo dobar partner ne samo države, nego i kod prekogranične saradnje. Mi smo dobili i sertifikat od NALED-a, da li se nekom to sviđa ili ne sviđa, ali naravno to je alijansa za lokalni ekonomski razvoj koja nas jako visoko tretira, pa je predsednik opštine tu član. Dva sertifikata imamo. Naravno, ja sam bio član ekipe koja je radila na dobijanju tih sertifikata i na to sam jako ponosan i upravo kažem, trudit ćemo se i nadalje. Evo, direkcija ima brdo projektne dokumentacije spremne da odgovori bilo kom pozivu. I meni prosto sa nestrpljenjem očekujem da krenu pregovori oko pristupanja Evropskoj uniji, zato što će se otvoriti još neke mogućnosti za konkurisanje. Novi fondovi. Novi fondovi. Mi sada imamo mogućnost da konkurišemo za neke fondove oko turizma, sporta, razvoja određenih delova, međutim, nemamo još mogućnost za razvoj, za infrastrukturne projekte. I upravo želim da spremimo projektno-tehničku dokumentaciju za konkurisanje u realizaciji infrastrukturnih projekata. Ogromna je teritorija opštine Pirot, 300 km lokalnih puteva koje svakako treba zanoviti. Tu su i neki mostovi u selima, atarski putevi i tako dalje. I to su upravo neke ideje na kojima radimo i moramo da budemo spremni, ako se otvore ti fondovi već sledeće godine, da odmah prvi stanemo u red. Ko prvi, on dobija projekat. Tako smo i uspeli i deponiju, sve ovo o čemu sam pričao. Da se nadamo da ćemo sad po ovom pozivu 2016. dobiti još neki 2 miliona, tako da udarimo u 10 miliona, s obzirom da su ambiciozno, da svi pripremaju i nevladine organizacije, i sportski centar, i lokalna samuprava, vi svi zajedno, tako da ima dosta projekata sa kojima ćemo izaći. Ima dosta projekata sa bugarske strane, stalno zovu, kao što ste rekli, Pirot je jedan odličan partner. I pokazuje se da smo u principu na teritoriji cele Srbije ubedljivo najviše projekata realizovali, da su svi ti projekti privedeni kraju, da nije bilo maltene nikakvih problema, naravno bude problema koji su prevaziđeni, ali su objekti uspešno završeni, sredstva materijalna iskorišćena i uopšte nemamo razloga da se stidimo, naprotiv, ponosni smo na sve to što smo radili.